Nado, u kojoj smo brzini? Četvrtoj. Hoćete u petu? Ne. Levo ili desno? Pa te može, ko je levo, gde ima levo? Miro, stižemo! Svaki vozač zna da bi od 1. novembra trebalo da ima sve 4 zimske gume. Ovoga puta namerno sam zaobišla najbližeg vulkanizera i došla u selo Pecka, kako bi mi zimske gume stavila vulkanizerka Mira. Miro, hoćemo li da menjamo gume? Naravno. Ajmo. Znači, prvo skidamo rotkapnu. Dobro. To čak i odvrnu. E, Miro, a kako si počela da se baviš uopšte ovim? Kad sam se udala, posle 15 dana sam krenula da krpim prvu gumu. Neće, ajmo. Malo snage. Dobro. I? Muž nije bio kući i došao je tu neki čovjek da mu okrpim gumu. Nije mogao da ode kući jer mu je guma bila legla. I ti si onda... Da. Uz pomoć njegovu smo uradili zajedno tu gumu i više nikad nisam prestala da krpim. Jesi ti jedina vulkanizerka ovde u ovom kraju? Pa, od žena da, dobro, ima majstora vulkanizera, ali ja sam jedina od žena. A kaže mi, muškarci kad dođu, jel nešto prigovaraju ili ćute i gledaju kako radiš? Ma ne, nemam problema. Stvarno me cijene kao majstora i kulturni su prema meni, ne mogu da kažem ništa loše. Sad skidamo letnje i stavljamo zimske. Evo ti ova, letnje. Jel menjiš gume i na traktorima? Da, menjiš. Jel to nešto komplikovano ili... Pa dobro, jeste teže jer se radi ručno. I fizički je napornije nego ovo na mašinama, ali naviknije se. Šta je to? Mašina za skidanje, za odletljivanje. Sad da odletimo prvo. Jesu mi dobre te letnje, kako ti se čini? Odlično. Mogu i za sledeću sezonu. Koliko ti je vremena trebalo da naučiš ovo? Par dana. Uvek kad menjamo gume, menjamo i ventile. Jer nikad se ne zna kad može da pukne i da, ne daj Bože, ostanete u putu. Je li težak ovo posao, Miro? Pa nije, navikne se. Samo dobra volja i... A dok se ne navikneš? Pa, Boga mi, dok se ne navikneš, jeste. Svi te znaju ovde u kraju. Da, da. Svi me znaju kao Miru vulkanizerku. Uzimamo pastu da bi namazali felu za svaki slučaj. Kakve treba šare da budu na zimskim? Pa zavisi, ako je polovna guma ispod 4 mm ne sme da bude. A ako je nova od 8 do 10. Ništa opasno. Koliko? 2-2? 2-2. Treba da balansiramo sad. Dotegnemo dobro i moramo da skinemo stare tegove. Šta su to tegove? Ovi tegići. 20 grama unutrašnja strana, 35 spoljna. Ja ništa ne razumem. Stavljamo jedan od 20 i jedan od 15, pored ovoga. I to je to. Kočenje. Sad ako negde pušta, bit će mi horiće, jel da? Da, ali ne bi trebalo. Ispusti na gumu i treba sinom do vulkanizera, kako tu da znamo koji smer? Nije bitno, kad je rezervno. A nije bitno? Nije bitno. Bitno da imate gumu. Znači, razmišljali su i o nama ženama, da ne kažem plavušama. Zadnja leva, ali tako? Tako je. Treba da piše ZL. Tako je, evo je. Je li ima gužve, Miro? Ima svaki dan. Si po ceo dan ovde? Svaki dan, od jutra do mraka. Sem praznika i nedelje. I crveno slovo neko ne radi. Ali opet se desi nekad da neko dođe, da nema rezervnu gumu, ili da ne može da ode, pa izađemo u susret i taj. Miro, a šta misliš o onim all season gumama? Pa, znate šta, u našem kraju ovde dosta koriste te gume, pošto mogu i za zimu i za leto, ali nisu preporučljive baš, pošto se za leto otopije se više.
Ali za zimu su dobre. Sada, kako ko može, tako i kupi. Koliki ti je sin, Miro? 7 godina. Jel ti pomaže? Pa kad zatreba, baš kad je gužva, pomogne mi oko usisavanja kola i tako neku gumu ako treba nešto. Jel planiraš da ga uključiš u posao? Pa vidjet ću, nisam rada baš, ali... Svi volimo da naša deca uživaju, a ne da se muče. Ako već mi moramo da se mučimo. To je sva matematika. Pola posla obavljeno, tako je. Imamo još dve. Još dve. Jel ga spuštamo sada? Da. Ajde. Kad je sezona, koliko guma dnevno zameniš? Pa jedno oko 70 komada. Dnevno? Da, da. Da ti pomogne i muž, Mirko? Da, ako neka se desi da nije tu, onda radim sama. A kaži mi, koliko ti vremena treba za 4? Pa ne znam da li ostane 20-25 minuta za sve 4, sa montiranjem i balansiranjem. Mirka, izvoli, hvala, vidimo lepo. Se. Živi bili, da vas gume posluže. Pazi, ako me ne posluže, ja ću se vratiti. Naravno. Vidimo se u aprilu. Bože zdravlje.